Ćao ljudi, danas igram Counter Strike Source sa mojim drugom Martinom. On je na protivnički tim i igramo na neki ruski server. Uzeli smo ovaj zato što da bismo igrali samo ja protiv njega. Ode je na B. Da, to sam ja ljudi, Martini tutoriali. Upisan sam kao Max ubica. Kad defuzuješ mora pogodiš koje je žica boje. Kurwa, to zrobił, bombę podłożył. A wy co tam robicie, kurwa? Ruchacie się, Może kurwa, pogodim. na rybie, czy co? Pa će viš, kao će te pita koja je boja. Pa ti mora pogodiš. Leć do bomby. A, eno te. Kurac. Op, to ti je to. 4, 3, 2. Ćao Martini. Ajde, ja ubi me. Koju si boju Pitala pogodio? me. Žuta sam rekao. Kako si znao mamu ti? Ajde. Ali ti si 3 kila napravio, u stvari kad si postavio bombu. Pa da, ali to nisu kill. Ajde be Da. desiti. Sam. A gdje si ti da se nađemo? Evo ja sam tamo gdje se ti stvaraš, aj pa će se bijemo s nožem. A, ti si tamo. S nožem? Da, Ajde, gdje si, eto, dođi. ajde. Ne, s nož. Jedi go. Od tada Martin više nikada nije video svet istim očima. Molim vas, dajte mu pare. On sigurno neće da kupi heroin za te pare. Sigurno. Imam pare za kurac. Nemoj mu biješ da se koljemo. Ajde, Imam nož, evo. Vidiš nož. Moj. idem. Masi ga. Evo, sad ti gotov. A, će vidimo. Ajde s nož. Nož, gdje si? Ja sam tamo gdje se ti stvaraš. Jao, majmune. Opet vidio. Zeba se. Da vi pade. Gdje si sad ti? Ja sam na putu. Gdje se ti stvaraš? Ne, Ja me ubi. Headshot. ja znam gdje si. Pa kako znaš? Pa pretpostavljam. Žečin. Hoćeš sad s nožem ili ne, da me ne zebeš? Ja, što mi baci ovo? Ne, Ili pa kao headshot ti snajper uzimaš? da. Au, sad uzimam ja Desert Eagle. Njega si gotov. Ne bi rekao. A few moments later. A koja je boja? Ja, ubi me bomba. Rekao sam da je plava. Nije Pa bila. ušao. Nije bila nego zelena. Ja učitava sad nešto skida. Budi, ja ću sad budem counter. Neću troš. Imam pare sad za... Evo ću krenem sad. Ćao ljudi, danas igramo Counter Strike Source sa mojim drugom Strahnjem. Beži. Njegov kanal se zove Agresimonki. Jebote. Šta sam im Da, uradio? ubite. Mu dvojicu sam ubio. A. I mene ubiješ isto. Igramo, ajde. Znači ovaj planira da postavlja. Ne znam šta radi Ovaj? Pa ovaj, debil. Dobro, pa se Nemam oprema... pojma. Sad se bio. Snaži. Oći si bio. Op, to ti to. Ajde, krećemo. idemo na long. Idemo. Da. Čekaj, koji? Pokupi bombu. To sam ja pokupio, fuck. Evo ti bombu.
Daj. Kupio si. Idemo sad, ja ću idem prvi, ide. Da postavimo bombu na... Ne, ja treba idem prvi zato što ti imaš bombu. Ovo kurac. A ja imam malo... Ajde brzo. Da, brzo idem. Idem, evo samo da postavim. Postavim da je plava. Dobro. Patrzcie kurwa co zrobił, bombę podłożył. Idem, A wy idem. co tam robicie kurwa, ruchacie się kurwa na respie, co? Ukači si kurva rekao. Ne dole da ideš, ne. A ti Do ubiju. bomby, kurwo. Ti snimiš? Da. Da. Ja isto. Neće stignu. Nema šanse. 5 sekunde, a neće pogoditi Stiže. boju. Ja pogodiše boju. Šteta. Jeba jebika. Prvo krećemo opet. Da, pa sad imamo koliko? Sad smo četvoricom. Idemo. A, u pičku materinu. Dvojica su na mid. Ja opet mu ubiše. I to je to bilo ljudi, nadam se da vam se sviđa gameplay, to je to od mene. Ćao, kaži ćao Martin. Čekaj.